Govorio sam prvi put u 11:15, pa evo sada, umeđu vremenu. Umeđu vremenu, premijerka je govorila 8 puta i ima pravo na to po poslovniku, ali po istom poslovniku ja imam pravo kao predstavnik predlagača da dobijem reč mimo redosleda. S druge strane, gospodine Orliću, prozivali ste me kad zakasnim 10 minuta u salu, a vi ste zakasnili tačno pola sata. Odnosno, evo, 45 minuta. Mi sedimo ovde i čekamo vas i predstavnike vlade da se smilujete i dođete u salu. Dali ste pauzu u 10 do 2, 15 do 2, sad je već pola 4. Tako da toliko o tome ko govori šta govori. Dalje. Ja ne znam da su premijerka i ministar Gašić uopšte primetili da sam ja govorio. Izgleda da nisu. Ja sam postavio vrlo jasna, vrlo konkretna i vrlo direktna pitanja i tiču se odgovornosti ministra Gašića, tiču se teme dnevnog reda, to je njegova smena, i ni jednom jedinom reči ni premijerka, ni ministar Gašić nisu odgovorili. Ni jednom jedinom reči. U međuvremenu smo čuli da je smenjen ministar Basta. Pa vi ste pogrešili, to je pogrešan ministar, vi ste trebali Gašića da smenite, ne Basta. Izgleda da niste dobro čuli zahteve. A ja ću da vam pomognem. I očekujem da odgovorite. Ponovo, juče je ministar Gašić rekao doslovce, mi znamo ko je ubica i tražili smo od nemačkih organa po čijom je zaštitom u ovom trenutku taj čovek da nam daju podatke. Imamo slike sa aerodroma u Tirani kad je sletio, imamo slike kad je ušao u Prištinu, imamo slike kada je ulazio u stan. Naše pitanje je stalno bilo i našim partnerima, prijateljima našim, dajte nam snimke satelitskih kamera, a oni kažu ne može, bile magla. Dakle, direktno juče ovde u Skupštini na političko ubistvo Olivera Ivanovića, Bratislav Gašić je rekao da su naše službe otkrile ubicu. Odmah je stigao demanti Savezne Republike Nemačke, koja je rekla da odbacuje sve optužbe da je ubica Olivera Ivanovića pod zaštitom te zemlje. Ja sam pitao, pa ću sada pitam ponovo. Dakle, pošto se žalite za snimke koje nisu dostavile neke strane službe, šta je sa snimcima sa kojima raspolažu naše službe bezbednosti na tom delu teritorije? Da li ima snimaka ili ne? Odnosno, ako nema, da li to znači da država Srbije više ne kontroliše taj deo svoje teritorije, a tiče se Kosova i Metohije? Drugo, šta je gospodin Gašić kao šef BIA preduzeo kada mu se Oliver Ivanović obratio i ukazao na probleme vezano za ugrožavanje njegove bezbednosti? Dalje, ako već znate ko je ubica, zašto Srbija nije raspisala međunarodnu poternicu za tim navodnim ubicom Olivera Ivanovića, već ste optužili Nemačku da je saučesnik ubistva, direktno. Direktno ste optužili Nemce da štite ubicu i samim tim da su saučesnici. Zašto nije pokrenut još uvek postupak protiv tog čoveka da mu se sudi u odsustvu, ako već imate dokaze i ako ste otkrili ko je ubica? Ni na jedno od tih pitanja odgovor nisam dobio. Dalje. Što se tiče odgovornosti, a imali smo prilike da slušamo od vas u pokušajima da diskreditujete ljude koji protestuju opoziciju, da nigde, nikada, niko nije odgovarao za masakre,
pa ste se vrlo često pozivali na slučaj Breivik i Norvešku. Znate, tamo je na prvom mestu smenjen ministar policije i pravde zbog masakra koji se dogodio. Dalje, tadašnji premijer i prijatelj Aleksandra Vučića, Jens Stoltenberg, nakon tog masakra koji se dogodio, plakao je sa narodom i narod je plakao zajedno sa njim. U trenucima najveće nacionalne žalosti pronašao je reči saučešća i reči utehe. Tada je izjavljivao saučešća porodicama preminulih, donosio je cveće na mesto zločina, održao govor koji je bio preko potreban celoj naciji, ujedinivši narod u bolu, emocijama i gestovima pokazivao da je jedan od nekoliko miliona Norvežana. Dalje, Stoltenberg je govorio na glavnom trgu u Oslu pred 200.000 stanovnika koji su izašli na ulicu tada, pokušavajući da obuzda emocije i suze, dok je govorio, gledao je narod kako ujedinjen plače, drži se za ruke i polaže cveće na mestima tragedije. A u Srbiji nema ni emocija, nema ni saosećanja u bolu porodica. Čak, evo već drugi dan zaredom, postavljam pitanje premijerki, da li ste se upisali u knjigu žalosti, barem u školu Vladislav Ribnikar, u školi? Da li ste barem to uradili, ako ništa drugo, pošto sam vam sad pročitao kako se ponašaju premijeri koji znaju šta je odgovornost u ozbiljnim zemljama u kojima postoji država? Vi, za razliku od takvih ljudi, nas i ljude ostale koji protestuju nazivate hijenama i lešinarima. Photoshopirate vaše fotografije, smejete se, kao da se ništa nije desilo. Ali to govori o vama mnogo više nego bilo kome drugom. Dalje, postavio sam pitanje, takođe bez odgovora, nisam dobio odgovor. Ko je bio u vašem sistemu za koji kažete da nije zakazao, odgovoran, kada se dečak ubica iz škole Vladislav Ribnikar, posle povratka sa kampa u Francuskoj, gde su deca bila na zimovanju u saradnji sa Francuskim kulturnim centrom, i posle prijava nastavnika da je dečak nedelju dana spavao u fotelji, da je bio sam, da ni sa kim nije razgovarao, šta su preduzele institucije, šta je uradio sistem i da li je tačno da je majka posle tog događaja po prijavama nastavnika i drugih roditelja vodila svog sina na pregled upravo kod doktorke Milice Pejotić? Dalje, zašto još uvek nije razrešena direktorka škole Vladislav Ribnikar? Prosvetna inspekcija je to naložila pre nekoliko nedelja. Aleksandar Vučić rekao da je ona jedna jako brižna žena i da ga je sačekala, to je izgovorio na televiziji Happy, i verovatno je to bilo dovoljno da to što je naložila prosvetna inspekcija ne bude realizovano. Dalje, pitao sam da li je škola imala akt o proceni rizika u zaštiti lica, imovine i poslovanja, plan i projekat video nadzora? I da li je to sistem odradio kako treba, u skladu sa zakonom ili ne? Kad govorimo o oružju i oduzimanju oružja sa kojim se hvalite, imam još jedno pitanje. Da li je istina da je sinoć policiji prijavljen slučaj da je član Srpske napredne stranke i nekadašnji rukometaš Vlada Mandić
sa pištoljem i još nekoliko napadača sinoć išao na vrata kuće jednog stanovnika Beograda? I otkud mu oružje? Postavljam pitanje sad, odmah. Da li je to rezultat velike akcije oduzimanja oružja? I ako je ovo tačno, šta će se preduzeti po tom pitanju? Očekujem da mi odgovorite na sve ovo što sam sada iznao. Hvala.